Ko lepo, Boris, izvadiš katanu, sečeš kutiju. Šta? Pa katane nema. Donesi sad taro, će s tim otvorimo kutiju, šta? Pa nečim preveliko. Nečim prevelikim. A otvarali smo jedan sa ovaki nož pre. Ali to donesi, ne to, nema kaze. Nešto golemo. Onaj nož. Onaj. Nešto da Ajde ću bude donesem. interesantno. I ti ćeš. Kao... Da imaš tu čast kao novi buk. Dajte, Kao što trčka. dajte. On je zamočen. Ovo je najveći špijun. To. To. Pa sa tim sam prošli put. Mali kinečić. Slušaj. To. Mani moje naočare, nemoj njih da presečeš. Da bolje vidiš. Da bolje. Evo je moramo stvarno stigli iz Japana. Evo. Iz Japana. What the Piše fuck? Pirinoš da je stigao. Stvarno? What the fuck? To je for, ne znam da je to for, ali... Japanese candy, snacks and soda. Tu sad piše, ne znam, pisalo pirinač životinje, pirinač kilo. What the fuck? Znaš šta treba da ubaciš? Imam ideju. Dobro. Kako se čuje zvono, ding dong? Onda jedan od nas ulazi s kutiju, direktno iz Japana. Spase, da. Jer imaš neki japanski šešire, nešto s nema. Japanski Ne. šešir. One njihove kape, one lude. Odakle mi? No, ja sam donao nož iz Japana. Spaso je. Šta vidi? Izbaci ga. Što gleda da je? Pa gledam ja, ne. Ti si budala Pa s malo. da, ali je lud. Te isečeš staramo posle. Ovo će sve da stane u video, to da znate. Pa neko Ima tu Vojkanta Peterom šije. Wow. Pa čovjek šije, jel? Šta je, krećemo, šta? Trebali bi da krenem. Okej, krećemo. Ajde, ovo je Spale, znate ga iz našeg najpopularnijeg, drugog najpopularnijeg videa. Znaš, Da, što otvaramo kutije. ne znam. To je najgledaniji, drugi najgledaniji video na kanalu. Mi otvaramo Ovo će ovo. biti prvi najgledaniji video na kanalu. Daj Bože, da ima 2000. Ko da je to nešto. Što da ne? Sad će potkupimo subscribe. Da. Dobili smo pare od Vučića. Pare ga. Ja sam potušio. Opa. Pa evo. Evo ga. Ja nisam ni dobio ništa. Evo ovako, Jesi dobio ti? dobio sam. Skini očekajte. Jeste, skini način. Da vidiš bolje. To je stvarno jedan problem. Da ne Da ne omaši nešto. Nikad. Polako. Spase. Polako spase. Ajde. Imaš tu čast da otvoriš. Evo ovako. Samo ovo ovdje. Čekaj, prvo da se pokaže, da se dokaže prvo. Znači, made in... Kina. Šta? Japon. Tako. I vjerojatno si moju adresu pokazao, ali ja si nisam. Nisam, evo. Ne pokazuj Evo to. je tvoja adresa ovdje. No! Sam mora da editujem. Da. Na! To ti zamutiš ekran. E sad, Pa moram. čekaj, nije pametno da uperem jednostavno. Prema Bolje prema Dimitri. Da volim. Polako. polako. Ako isečeš još ćete zahvalimo mi. Fak, spase. Dosta je. To je to. Dosta je. Mani taj nož više. Polako. Kit Kat, Šta je romnice. ovo bre? Sarmice. Znači da vidimo. Tinejdžerski magazin, djevate za... Vegeta. E sad, kaži ti nama, Dimitre, gdje si ti to poručio da znaju ljudi gdje da poručuju? Tokyo3.com. Pa na pijac. Na pijac. Na pijac. Pa. Na pijac kod nekog čike. Jeste, kosom. jeste. Ima zlatan sat i kod njega samo ispod cene, ispod ruke. Ej, kad bi... Znači, Mislim da te nožem udario života mi. pa čuli si ting. Inače, ovo sam našao kod Dimitrija ispod računara. Zašto mu služi? Za precizno merenje. A vole! Ja bi da sam kada da je ovo 30 cm i da je to izgleda malo. Daj bre, to spase, to nam je glavna To stvar. treba da pričaš šta ima tu. Da vidimo šta je u pitanju. Ja sam Ženski. zaboravio prošle 2 mjeseca. Ženske.
Sakura snack time, znači sve u znaku Ne viči. trešnjinog cveta. Pa opet bilo trešnji cvet. I I prošli. bili prošli, zato što je prošlo bilo nešto drugo, a ovo je sad nešto treće. Okej, Da sklonim ja moje časopis naočare. otvori. Časopis Da je vidimo tu šta se i kad... prvo, od čega se kreće. Što prvo izvadiš iz kutije, mi to tako radimo. Idi Ne kreći. bršni rukom i šta To ne- prvo daš, to je. Ti si Nemanja približi ovamo ozbiljno, Pazi, neće ovako, da se vidi. idem negde Od dna. Od dna. da. Odnosno, Pa od za početka. šta se uhvati čovjek? Pa Za si nešto. se za nešto ligalo, brate. Da si mogao manje nešto do To. Lepo sam rekao da Bere je se. nešto ligavo. Pa daj da vidim ja šta je spasen. Ovo je neki... Sajder... Gljivično oboljenje neko je. Gumena bombona od kiselog sajdera. Osvježavajući kiseli soda ukus. U obliku slatke flašice. Veoma svež ukus u kome će da uživaš kad gledaš kako latice padaju. Da otvorim ovo. Otvori bre, naravno, nema. Ne, nema. Ajde, ti si Zuka da otvori. Ne nože. Ne nože. Ne nože, spasi se. Nemoj. Čuvam omoti, otvori lepo. Molim. Znači onako. U tih kotu. Čuje se Pazi, kao ne nešto znam kao. pozadnje. Gle, otvorio si. Pomiriš. Od svakog dostavimo po malo. A, Okej. Dobro. Znači deli na 4 dela. Miriše na nešto čudno, brate. Na Give me. Coca-Colu, na nešto... Što mi se ne Ja ovo sviđa znam, toliko. poznat je miris, Jest. ali ne znam šta je. Da, to tako. Znači... Inhaliraš se. Evo Nemanja, dok ne podišem sve iz kesice, osjeti nešto. Ajde, poznat je miris Nemanja. Kao energetsko piće, kao... Jeste! Kao guarana. Kao guarana ili tako Dobro, nešto. kao Jeste, guarana. pomiriši ponovo. Kao guarana. Čekaj. Možda ono je na guarana ili kiselkasto Monster, miriši. onaj onako miriši. Dobro. Moguće da je zelen monster. Energetsko piće uglavnom. Energetsko piće, da. Zanimljivo. Sad to treba da se... Ajde, Dimitra. bude Vadi ga. Javne časti. Vadi ga. Vadi ga. Video is demonetized. Yes! Pošto imaš nož, ja sam trebao da donesem dasku za seče. Donesi. Cardboard. Ajde. Donesi slobodno sataru. Bak! Evo ovako. Znaš to pivo, ovo je mi. Evo ovako, ja se nadam da moj drug Dimitrij nije merio nešto drugo. Znači... Ovo... Čudo što god daje. Pa ti ako to Ima reši, svega će snijemo 2 sata. 5 cm. Neko ne... Znači 5 cm kad se podeli na 4 persone, to mu dođu po santim i 25 tačno za svaku. Bravo Spas, evo ti daska. Nisam džabe išao u školu i oko škole Di ti nož Spas? Iza njega. za pojas. Ajde, Dani. seckaj onako. Uzduž. Da. Nemoj da se... Nemoj, molim te. Uzduž da dobijemo jedan i drugi. Tako si ja pomalo. Ti si bre si jao nešto jutro. Bre, ovo tupo bre. Zabri. Moj još za buter oštri od ovog. Šta se ovim možda zakolju? Kao radi Spase. Ajde beš, Čekaj, beži. čekaj bre. Si deblje. Deblja? Ja gledam... Dobro, Udalji se, udalji se, Čekaj, molim stani. te. Prsti nisu deo ovog show programa. Brate, ovo ne Vidiš može... toko žilo? Brate, ovo ne znam kako će se pregrizi ako ne možeš ti seče, majke mi. Ali digestivni trakt ima temperaturu od 36 stepeni, tako da će da uspije da stvari. Evo ti u gumu, znači seci. Bolje ja da se zakoljem kod svoje kuće nego ti da se zakoljem. Ovo bi mogli, znači, da patentiraju i ko gumu za auto, ovo je bolje nego Michelinova guma. Misliš? Kisela. I ja mislim. Reckasti. A, smeo mi se kao, beži! Znači, Sjeći ti nama, pa... slobodno, ovo Ostavi. može, znači, da se patentira kao Uzmite, po putnička jedno. guma za automobil. Da. Komotno, znači. Dobro. Kako smrdi gore još. Kako, kao Gorana ne. Kako ran. Idi tamo, kod Ajde, Dimitrija. neki. Jes. Tamo baš kod Dimitrija. Gorana koje je u ono. Ne. Nema ukusna gorana.
Ima ukus, znaš što? Kisel, ja. Na nešto, nego meni u Meni bolu. se sviđa, meni se Ako sviđa. od Coca-Cola ili na to fura. Da, od Coca-Cola nešto, a? Ja. To je fura. Coca-Cola je slatko. Ništa ovo nije posebno, slatko, ovo ali je je lepo. kiselo. Nije kiselo. Ja obično ne volim kisele stvari. Meni je ovo prija. Odlično. Okej, da. Ne, do 21. Od 1 do 10 možda bude neka 6,5. Ok. 6, da. Ništa posebno, ali okej. 7. Što da ne, 7. A što da ne sedeš? Moram. Šta sam sad odmah? Neka riba! Znači da umremo od velike. Da vidim kako izgleda. Taja rare. Šta god da je to, bro. Tajarare krakeri. Može. Evo ga upustvo. Kako Blago. se ovo konzumira? Daj. Znači, upustvo je jako čitko i dobro poznato, evo ga, zaokružen broj 33, znači ne više od 33 komada u toku dana. Vjerovatno slijedi neka klinička smrt poslije Da. toga ili nešto slično. Hoćeš Jäger? Mislim, to Ja nije sam Jäger, pogledao. da se razumemo, ovo je sok. Blago, slatki, nostalgični. Krip. Pa neću šta. Pa ti nisi ni popio. U obliku male ribe. O, I u fazonu je proleće dosta. novi život. Riba. Okej. Sad otvaram. Ja. Novi život, Ti. znači toliko je loše da poslije toga shvatiš da je život Tani. dobro. Prvo on. Ništa. Možda mirišeš do sutra. Dimi. Miriše baš onako na Da, na onaj njihov. krakerčići. Baš onako fino. Pazi ovako nešto ima kod nas. I tako nešto se zove, ljudi imaju čarobnjaci. Slično ovako, a ovo, Dej, Jeste, da. čekaj, ovo miriše baš na tako nešto. Na kukuruz nas taj neki Da. smoki a kuruz. znaš ako se Njemani. kao na foru čarobnjaci u Austriji što ima da se kupi. Zovu se ciganski tačkovi? Da. Imao sam sliku. Pa zato što oni imaju ono zapražna kola, znaš, i oni dovuku i kao ciganski tačkovi. Ja sam vrištao. Ne bojiš što mi slao? Ne bojiš. Slao mi čovjek. Pravo ovo. Ok, uzmi, probaj sad ti prvi. Svi odjednom probam. Sve odjednom. Slatkasto. To Ja ja volim, sve. to ja volim, slatkasto, lepo je. Ja sam očekivao da smrdi na ribu. Ne, baš je fino. Ništa posebno, za mene. Izuzetno tanak neki smoki, dođe ko Ok. musli neki žnje. Ok, ali... Ne, lepo je. Ovo je lepo. Ti različite ukusa. Mnogo su lepše bile slatke stvari neki. Ovo čudno samo. Jeste. I nije mi nešto posebno. Mnogi takvi smoki su njihovi blagi i veoma šuškavi. Ok. Lepo je. Ima Neko problem. uzme neko poslanik. Evo, Nemanja će, pošto njemu to Pošto stvarno se njemu sviđa. sviđa. Lepo je. Nemanja. Šta ovdje imamo? To je nešto malo. Opet nešto malo. Šta je to? Sad ja provati šta je. A, Ovo je neka čokoladna banana. Ali naopaka, koliko ja vidim. Bananko. a, Bolje Hrvati mi bananko. Bananaman! Bananaman! E? Banana me stižu spas. Ako, ne. Banana marshmallow. Sa čokoladnim punjenjem. Znači, ne, čekaj. ali mnogo interesantno što nema uopšte nigde, znači... Nema engleski ništa. nigdje, to je isključivo njihovo, nije za izvoz. Ovo je... Znači, samo tamo možda nađeš. www.yaokin.com Vidite, Molim? ti ne možeš tamo malo. Gde? Tamo. Neće se vidjeti. Pa ja Ti vjerujem. moraš odavde da dođeš pored Da. spasa. I ja tu moram dođem. Približi se sa Približite slovom. glavu. Daj da snimim. Sad. Da, snimi. Malo bi budalo jedan. Da i bananama nas spasuje. Take it. Uzmi. Ovo je napokon. Šta ti radiš? Da, može ovo neko da... Dosta je gotovo. Ajde, Ajde sad. otvara se lako. Sad je prvi Dimitrije. Pomiriši.
na bananu. Zamisli. Šta? Ne miriše nikako, Ajde. ali... Crkva nam je kompjuter. Radi, kompjuter samo je zaspa. Evo vidiš, snima i dalje. Miriše, brate. Ima mi miris, na. Na pokvarenu bananu. A? Brate, na čokoladu banane. Nekom ovdje nos nije u redu. Da, Ajde. ako na lepu bananu. Sad. Lepa banana, čokoladna banana, buđeva banana, eto. Kako buđeva, Pa bre? buđeva! Sjećam bananu, baš onako Banana bananu. kad odstoji onako, postane brana. Da. Ima buđava. baš miris Ja na jedem banane, zelene. što je interesantno. Naš čoko banane nema miris ni A, pa da. Pa dobro, ono Znači- nema veze sa... Ima miris na sunđere, na plastiku, a ovo baš ima miris Interesantno. na bananu. Sjeci. Pomalo. Pak. Tako bre. Ali interesantna stvar, kod njih je sve sunđerasto, brate, i gumeno. Čak i, Nije sve, ali ti si počeo te hvataš za gumene stvari, ne znam zašto. znači, nož ne može iseći, ono je. Ali jesu, gumene bomboni su njim žilavije od naših. Wow, vidi ovo, evo te. Jesi nešto dobio? Ima i Sam muda. pudanje. Ispada da je ova kao bela čokolada ima bananu. Ukus banane. Bela čokolada jeste, unutra ne znam šta je nešto. Marshmallow je unutra. Dobro, to znam, ali ima ono crno, ne znam šta je to. Pun je onako obično. Ali toliko je malo da ne je stalo ovako. Ali lijepo je. Interesantno, ali ništa posebno. Što se od mene tiče, Vjerojatno bi bilo bolje da možeš se Jedan do- strpamo 2-3 ovako usta. Da, I onda bi lepo setili šta je, ali... živo istina. Ali... Ne smo meni ništa posebno. Meni. Pa dobro, Nije. Meni ništa. lično ništa posebno, bolje su mi čak neke naše stvari. Mislim, krem bananice. Pa... Možda sam- Ovo nije možda- krem bananica, ajde. Da. Šta god daje. Okej, opet se su hvatili nešto malo. No su male stvari spasne, što ti... Ja... Ma, neki manču. Daj ovo. Manču. Opet nešto žilo ovo. A opet ti samo za uhvat, pa... Pa žilav je onaj marshmallow rolnica, kao... Kako se to zvalo kod nas? To je bilo kod nas da se kupi, znači na svakom ćošku, Ima, ono da. dugačko. I dalje. Gde ovo? Ovo je pufnasti sunđer, ono, brate. Ima se kupi sad i ovako u kesi, pa ovako imaš kao... Baš je interesantno. Maširovo. Slatko, mekano i žilavo. Ako. Marshmallow u bojama... pastela. Može. Sačuvaj. Zašto je čuo? Za isto ga. Mi nemamo Instagram. Pa imat ćemo, nemoj Idemo spasi dalje. da mi probušiš to. Molim. Molim Dobro, te. idemo dalje. Ne. I sad efekat krvi. Koliko dalje, do groba? Ajde, pošto kukate da se Čekaj, hvatite. bre. Čekaj bre, nismo pojeli. Mislim da i nećemo to da jedemo. Što? Probam se, ja probam. Sve probamo, možda drugačije. Čekaj. Ne znam. Mnogo ti tu debelo sećaš, u smislu, sad će da Mora ostane. nešto da setimo, spas. Nemanja. To setim. To je Uzmi zvučalo to. pederski. Evo, sve se. Spas će s noža. A, dobro. Uzela ti ovo. Čekajte mene. Ovu na vanilu. Potpuno isti ukus kao ono kod nas. Jeste. Nema što tu da bude drugačije. Pufnasto, penasto. Oni naši su malo više Mekano. prašnosti. Ovo je malo manje. Ovo pur pena. Otprilike. Ne znam zašto znaš kako izgleda porupena, kakav ukus ima, ali da. Ne znam kako Slično. im ukus i ferije, hoćeš da ti kažem? Zašto? A, zajebao se, Možda nisam... nije lepo ispro čašu. Ne, nisam vidio da ima ferije, pa sam stavio usta. Gorko je. Ljudi. Sad pun. Sad Daj to, dolazimo ajmo. na glavnu stvar. Ajde, daj to. Ajde, daj da vidimo šta je. Ne znam neka velika kesa. Kažem narod. A si pokazao narod. To, karamel korn! To! Karamel korn! Slatko! Šta je to jebo? To su oni. Prošli put su bile breskve. A sad? Sad su Karamelu jebo. Sakura milk. Ne znam ja šta je to. Mleko sa kure. Jest. A sad ga ti prevedi na naš. Domoj. A mleko od trešnjog cveta. Nisam znao da mleko. A trešnje bato bik neki tamo. Jo, majko. Pa mleko sakura. Znaš. Ubodno. Ne. Nek to sam... Ne! Šta? Daj meni da otvorim. A, da snimiš, jest. Ja. Tvoriš polako. Ani, nož.
Ostavi nož. I Maću ceo snimak spasuje, pravi stranja s nožem. Nema ja. Ima čas. Pošto ti to voliš? Pa da, slano, slatko i te neke stvari. Otvori, sve se razmeti po sobi. Da. Imam neki osjećaj. Odlično. Osjećam na radost kako miriš. Duga onako. Halo? Isto miriš. Kašine. Isto onako. Na to, da. Na karamelu, ali malo je mlečno sad ipak. Jeste. Zašto su ovako dobri? I velike su kese, to je odlično. To je... Ajde se čekamo. I? Ajde. Čekamo tebe, Spav. Čekaj, stani. Njuš. Čekaj, mora da se skupiš. Brate, ali ovo miriše dobro. A? Čekaj. Bomba. Še ekstra. Miriše mi na... mleko, brate, karamelizovano, Pa bukvalno. dobro. Šerbet. Bukvalno, šerbet, to je Ajde, to. uzmi. Uzmi. Mnogo dobro, brate. Ajde. Kao ono condensed milk na tome. A pufnaste. Turi. To je to, to je to. Ne. Znači, odlično. Bifas. Pa prošli put isto tako bilo. Evo ga, isto je koji prošli put. Ovo mi se najviše sviđa. Pojedeš te u kjasu. Jeo sam, znači dve vrste su do sad bile, sve su ekstra bile. Meni se do sad najviše sviđa Pocky. Ekstra. To i ovaj Kit Kat. Ne znam Kit Kat ima. što nama nije palo na pamet da pravimo ovako nešto. Ne znam, idemo da uvalimo Starku ili nekom tamo Ideju, da. ideju. Prodamo ideju. Uziš malo. Ekstra. Znam da ćeš. Da. Ovako. 2 komada od jedan. Mora je cijela šaka postavi usta. Jeba klasa. To malo logo ima mnogo. Pošto to spada u premium. Ajde. Ekstra. Znači, od 1 do 10, za mene od 10, za sad. I 11. 11. Kakilo je bomba. 9 i po 10, znači... Evo ovako. Opet ćemo mi da gledamo prvi, šta god daje. Doma. Ali okej, piše pozadi šta je. Piše, ajde. Cheetos. Cheetos, ajde, kad bi mi Wasabi. imali šanse da imamo Cheetos? Nikad. Jel to ima negdje u Evropi? Ne. Ne. Ja mislim da je to američko. A stvarno, to je ono, iu, nisam Onaj znao. tigrić, Iu! opasno sirasto sa wasabi obratom. Znači, tradicionalni japanski wasabi ukus, pomešan sa klasičnim Cheetos sirom. Mogu ja? Ajde. On voli wasabi. Ovo isto da. Imam veliku Wasabi. želju da probam. A što sam ti rekao da je wasabi? To ono zeleno. Da! Ajde. Kese su im opasne ako spase nisi primetio do sada. Da. Debele, jako je. Uf. Baca. Ne smem. Do jaja, znam. Znači, odlično je. Ne cenzurišemo ništa više. Što bi Već ti- sam nešto jeo ovako. Taj miris kiselkasto, Kiselkasto je lepo, na wasabi. interesantno, da. Ali ima i drugu, i na Ima smrdi na još sira. jednu notu, ne. Smrdi na sira. Ona je onako mator, cheddar, A. nešto na tako. Ali privlačan miris, da. Veoma. Lepo. Mislim. Uzimaj. A da ćemo da vrištimo. A vidimo oblik. Ko da si igrala deca. Kaži narod. Oblik kao tipa Neki twist. Smoke iz Černobila. Ko da si igrala deca. Flips iz Černobila. Ne, uvijeno je, tornado. Evo. Aha, sad lepše duše. I on. Brate. Pokaži se na kameru, nemoj. O, fuj! Nemoj da se Da? krije. Šta? Fuj! Ovo ima ren. Wasabi je Wasabi. vrsta rana. Ne valim. Meni je ovo Fuj! ovako. Odlično je. Aha, gori. Peče za usne. O? Peče za usta. Ko voli ren, ne. Ne. A ja sam Ovo još nije izgorao ren. sinoć. Meni je ovo jako blago. Majke mi. Uopšte mi nije ljubav. Ja ne bi smeo da je mute, inače. Ne bih ni ja, ali da. Ali da. Evo ovo možda se jede, znači ovako. Uzmeš, kupiš 1, 2, 3, 5 kesa. I evo ovo čuveno što se lepi za prste. Da. Ja. Da.
Fuj. Stiki. To fuj. Stiki. Joj. Sa 3 prste jedan. Da. Odlične. 8,5. After taste još bolji. Za mene isto tako, neka 8. Slušaj, neću da hejtujem, ali... Da, Ali hejtujem. da ima, ne, da ima neki drugi ukus, da nema, to sigurno bilo još loše. Meni se ukus ne sviđa, ali osjećam da je ukusno... Smoky, Da. ovo se odlično. Ovo slično nešto smo jeli malo pre, verovatno. Ako nije ona riba, brate, od malo pre, Hoću da sa smrdi, drugim hoću ukusom, da onda umrem. ne znam šta je. Ovo je Luka spasuje. Mati. Onion. Ili mama ili tata? Liči mi na Shemale. Znači nešto između, brate. Ne bitno. Da si... A, mister Onion, mister muško. Preko Gospodinu. kese smrdi, brate. Znači, S ukusom super od Luka. Pa oni vole. supa od luka. Oni Zašto je vole. nekom palo na pamet da kuva supa od luka? Misliš da kuva luk. I da pravi su. Kuva luk, okej. Probaš sve. Mama, otvorio ga milimetar i njaš. Gleda te strah. A? Ništa. No, ništa posebno. Posjeća se malo na... Pa dobro, nije ništa strašno. Na roštilj. Mislim na roštilj. Ima Na taj. luk. A na luk? Pahovan luk. Uglavnom, čekaj. Izduvaj Skoro se. sam ja nešto, neku našu grickalicu sve mirisao. Naš? Da. Ne! Znaš na šta ima miris? Šta? Tačno, to je to. Nudle. Na nudle mi ima miris. Jeste, začin Na iz začin iz nudli. nudle. Jeste. Da. Koji Nudle, začin? one naše Ja sam tupave. one Pa ja vaj to- vaj javu i tako zovu. Vaj, do mi je i to, da. Ne, Na vaj, to ima one druge, miris. one druge. Na to ima miris, evo te. Na začin iz nudle. Meni. Začin ili Ili na ulje. nudle. I ulje s lukom. Ulje ima sa nekako. lukom, Da, jeste. nešto od toga. Ali u principu miriše mi na nudle. Po, evo. To volim Preko starije okusa. rečeno. brate. Malo više onaj običan šuška smoki. Lepo, fino. Lepo je, ali posle ovog wasabija. Malo je blago. Interesantno, ima Meni se sviđa. kao vegeta, brate, slano, evo te. Ba, ima taj biljni ukus. Stakleno. Ali okej, A luka je sladak. lepo. Meni se sviđa. Nije loše. Ima prolaz, da. Da. Možda mi dodaš čašu s malo. Moram da pročistim. Lepo. Meni se sviđa. Znači, danas Sedam. digestivnom traktu zadajemo poteškoće. Neka bude 8 isto. Pa malo. Nisi, jel probao kisele kokica, ali nisi? Sam ti poslužio baš? Nisi. Ako ima poslužaju napravo kisele sam kokice. bre. Beži bre, kiselo sa mnom. Šta god daje, Šta god. verovatno je mnogo gadno, brate. Čim je ovako maloj kesi, znači čim naprave veliko sa kornjačno. I prošli put je bila neka Brate, zašto neko hoće da jede grickalicu sa ukusom ninja kornjača, majke? Nije ukus, to je fora, nije ukus kornjača, nego je Pa šta onda? izgleda kao kornjača. Da je fora. Da, Većina ovih slatkiša su za decu. mi smo To je fora, i onda su šareni nekog zanimljivog oblika, zanimljivog imena i tako. A ujedno deca misle da jedu kornjaču, brate, onda posle da. toga stvarno počnu da jedu kornjaču i to je to. Oni jedu sve. Eto kako navikneš dete da jede šišmiša. I zarazi pola sveta sa koronom. Mi svaki snimak ovoga mi o nečemu bez veze pričamo. Prošli put su govorele pande, ne koale su govorele prošli put, sad korona. Gorela i Minnesota sad skoro. Lepo miriš. Da. Da ima. Lepo miriš. Ovo izgleda isto kao ne prošli put. Izgleda isto. Možda ista marka. Mislim, nadam se da nisu blesavi istu marku. Ovako nešto sam jeo u Beču, ali neku brzu hranu, brate. Ja sam prošli put... Bukvalno miriše na nešto. Prošli put sam rekao, takve krekere mi donosila tetka iz Austrije i to je u sklopu neke indijske kuhinje ili tako nešto. Te Nešto. njihovi krekerčići. Aha. Kraker čići. Da.
Jeste, Nije jeste. kreker. Njihovi ukusi. Krekerčići. Kakerčići. Ja ovo moram da probam. Ko sandvič. To Pa je isto nekus- tako To bilo. je pirinač. Znaš šta, pirinač. Pirinač je to, da. Baš je Kao one... Isto kako Galeta. čemu. Ali je slatko. Zašto je sve slatko? Sviđa mi se. Gde je moja smrdljiva riba? Iskreno, miris bolji od ukusa za mene. Jeste, malo gorči, malo je zaboravio. Meni se Hoćeš sviđa. neko, mislim da ne. Ne. Meni se sviđa. Znači, Bolje od onih neka prošlih. bude šestica. Ukusnije. Ovo je prošlo Ono je bilo- slano. Bilo je slano, premalo i bilo je masno. Šta? Rekao, možda bude i dvojka, brat. Dao sam mu 6 pa sam se predomio. Ne. Ne. Znači, Pet. gorko je... 6 sigurno. 5, možda se jede, ali nije sjajno. Gorko je, nikakvo i... Ne znam zašto ima sliku kornjače, znači prvo to ti odbijeti. Ubija apetit u tebi, šta god da je ovo neka, vidim na telefonu, je neka panda, brate. Nije, brate, ovo je neki japanac. Neki čudan, švemirac. brate. Svemirac je panac. Kaže, Yamato se zove. kaže Yamato. Yamato slani. Gde mu je katana, Pomfrit. brate. Ali pazi ovo, potato fry, brate, ovo je neki chips, znači. Pa da. Znaš ti šta je ovo? Naš chips štapići, brate. Misliš? A viš kako ima sliku, brate. Pa će pravo. Ako... Pretpostavka moja. U Gricku, neku Gricku, oni naši. Pa da. Chips, oni štapići, brate. Ali mislim da nema, brate, bolje od tog chipsa, one sa kepačom, brate. Meni se to ne sviđa. A? Ja to ne volim. Ima. Ja to obožavam, brate. Ja, na primjer, pomfrit i ketchup u životu. Znači, mogu staviti paluku ili majonez. Inače, ketchup nikad. Ne volim, ne znam, ne volim. Dobro. Ja preferiram majonez. opet. I paluku majonez, ali ketchup u životu. Pavlak u životu nisam. Samo radiš nešto. Pa ne mogu da to... Zapni! Pa masne mi ručice. Znam da nisi izašao 2 mjeseca, ali zapni! Umoran sam Čekaj, vidite od da i ja ne života. mogu. Umoran sam od kafana. I kocki su. Umorno je srce moje. Nikakav miris. Umorno. Probaj dušni. Pomfritić malo. Tačno, miriše mi na brzu hranu tamo, brate. Isto, ne znam što ima. Ti znaš kako miriše, kako miriše. Azijski mirisi neki. Da. Ima smoki. I jako je čudan ukus. Chips. Jako je čudan ukus i... Raspade se. Raspade se, da, baš je. Ali je lepo. Osjeća se krompir. Pre bih rekao Kao po- interesantno. Kao pire. Meni kao nije pire. Meni na nešto drugo opet ima ukus. Ali je krompir. Ali ovo- Osjeća se baš osjeća krompir. Baš krompir. Da. Meni se sviđa. U principu liči na nešto ti pričaš male. S pomfritom baš ima taj neki šmek krompirast. Ovo meni ima još više na krompir. Evo ovako, koji se najpribližniji ukus ovome, neki naš najniskobudžetniji čips kupite. Po meni. Da, onaj... Ono što Ne, se šest, baš kako se osjeća zove, onaj, da. na krompir, Što je zagoreo uvijek u kesi. Ima ukus na... To je čačanski. Ne znam. Čips onaj žuto-crven. Da. To je čačanski.